Tisuće civilnih žrtava rata čeka zakon. Ja sam Iva Radić, rođena sam u Vukovaru, danas živim u Beogradu sa 2 dece. U Vukovaru sam živjela sa ocem, majkom i 2 polusestre. Moj otac je bolovao od distrofije mišića, a majka se brinula o deci, o kući i o porodici. Živjeli smo jako lepo, mog djetinjstva se sećam najlepše. Sećam se da nam je kuća uvek bila puna ljudi, da su moji roditelji, naročito moj otac, imao jako mnogo prijatelja i to je najlepši period u mom životu. Otac je po nacionalnosti bio Hrvat, rodom iz Splita, a majka je Srpkinja koja je u brak sa mojim ocem dovela svoje 2 kćeri iz prvog braka. Međutim, ja se u mom detinjstvu nikad ne sećam neke razlike i uvek sam, i dan danas osjećam svoje sestre kao da su mi rođene, ne vidim tu razliku i nikad nisam osjetila razliku, da su njih 2 nešto van mene. Sećam se da sve je to bilo lepo dok jednog jutra, pošto nekako voljela sam ujutro da odem po hleb. Budila sam se čak i prije roditelja, sednem na bicikli i odem po hleb. I ono kada sam ja shvatila da se nešto dešava, jeste kada u trgovinu u kojoj sam kupovala svako jutro hleb, dočekala su me razrušene, sve razbacano i tu noć je ta trgovina odletela u vazduh. Nakon toga se sećam šetnji sa mojim ocem su bile sve manje smo odlazili u grad, sve manje smo šetali. Svaki put kad bismo otišli u grad videli smo da je nešto novo zapaljeno, da je nešto novo odletelo u vazduh i onda smo sve češće i češće odlazili u podrum. Sklanjali smo se kad god su te sirene bile upaljene. Tata žive u Vukovaru sa svojom obitelji, a majka je iz Kravukova došla ovde da radi u fabrici Borovo, pošto je u to vreme fabrika zapošljavala mnogo ljudi i ona je nakon razvoda sa prethodnim suprugom došla ovde da živi sa svoje 2 dece i da radi ovde. I njih 2 su se upoznali, moj otac, obzirom da je bio invalid, često je tu na ćošku gde je njoj stajao autobus za odlazak na posao, bio tu sa svojim društvom i razgovarao u hladu jedne krošnje drveta i onda on je nju zametio i tako su se njih 2 upoznali. On je sa njoj počeo sve više i više udvarati, a obzirom da je bio dosta komunikativan, da su ga svi ljudi u gradu znali, da je uvek bio vesele naravi, nekako uspeo je da joj se svidi i da oni u stvari otpočnu zajednički život. Moj otac, čini mi se kada je sve to krenulo i kada su te bombe sve više i više padale na grad i kada je sve više eksplozija bilo, ni tada nije shvatao činjenicu da će se ljudi deliti. Naša kuća je uvek bila puna ljudi i on je jednostavno nije mogao to da shvati. Čak i njegovi prijatelji i rodbina. On je imao 2 brata od strica koji su prvi obukli, tako da kažem, hrvatske uniforme i krenuli u odbranu svoje domovine. I on je i tada to osporavao i nije mogao da veruje šta se dešava i nije mogao da veruje da će se to desiti u njegovom gradu. Zato mi i jesmo ostali dugo u Vukovaru i taj podrum je svakog dana u našoj kući bio sve puniji i puniji ljudi, zato što ljudi nisu bili, ne samo on, čini mi se da mnogo ljudi ovde nije bilo svesno u stvari šta se dešava. Da će se ovde komšija sa komšijom zaraditi, čak su se i porodice delile, jer ovde je bilo mnogo mešanih brakova kao što su moji roditelji. I čini mi se da on to nije mogao da prihvati kao činjenicu, jer to je njegov grad, tu su njegovi ljudi, njegovi rođaci, njegovi prijatelji i nikako nije mogao da se pomiri sa tom činjenicom dokle god nije došlo do zatvaranja celog grada i mi smo zadnjeg dana kukuruznim putem uspeli da napustimo grad. Obzirom da smo sve više i više vremena provodili u podrumu, otac i majka su polako počeli shvatati da bi bilo dobro da se ipak sklonimo na neko vreme iz grada. Moj otac je u to vreme imao i oca i majku u Splitu i 3 rođene sestre i očekivao je od njih poziv da ga pozovu da se on sa svojom porodicom skloni kod njih dok se stanje u gradu ne smiri. Međutim, taj poziv nikako nije dolazio. Jednog dana mu je došao poziv iz Splita, pozvao ga je njegov nećak, sin od njegove rođene sestre i rekao mu je: ujac, dođite kod nas u Split. On je tada imao 18 godina.
I moj otac je rekao, Darko, nisi ti taj koji treba da me pozove. Ja očekujem poziv od mojih sestri i od moje majke. On je čekao taj poziv se nije dogodio i on je uzeo jedan dan i nazvao svoju majku u Split, gde je dobio odgovor da možemo u Split da dođemo samo on i ja, a nikako moja majka i njene 2 kćeri iz prvog braka. Moj otac naravno na to nije pristajao. Još neko vreme smo ostali ovde u podrumu i onda su ljudi ovde koji su svi kod nas bili nekako i čini mi se i na njega izvršili pritisak. Gorio je Vuteks, to je početak 9. meseca 1991. godine. Gorio je Vuteks koji je 300 metara vazdušnom linijom od naše kuće i bombardiranja su bila sve češća i onda su oni odlučili da svi mi zajedno iz tog podruma sa 7 automobila krenemo da napustimo grad. Kada smo se pakovali tog dana, početkom 9. meseca, da napustimo našu kuću i da odemo odavde kod moje tetke, sestre od moje majke, u jedno selo u Srbiji, nedaleko od Vukovara, pojavio se na našoj kapiji Jovan Radan, koji je bio dobar prijatelj mog oca i naš komšija i rekao mom ocu da ne trebamo da napuštamo grad, nego da se svi sklonimo u Vuteksovo sklonište. Moj otac je čak i prihvatio tu njegovu ideju i hteo da odemo u to Vuteksovo sklonište, da se sklonimo, međutim moja majka se tome jako suprotstavila, obzirom da je Vuteks već nekoliko puta bombardiran, da je goreo i nije želela da odemo u to sklonište jer je ih čula od ljudi da se tamo pojavljuju različita uniformisana lica i bojala se tog skloništa. I mi ipak odlučujemo u kasnim popodnevnim satima da napustimo grad. Na čelu te kolone od 7 automobila svih ljudi iz našeg podruma je bila moja majka sa nepokretnim mojim ocem invalidom, nas 3, i krenuli smo tim kukuruznim putem, za koji smo kasnije čuli da je 2 sata nakon što smo mi prošli zatvoren i da više nije niko mogao izaći iz grada tim istim putem. Tim putem su nas zaustavljale razne neke vojnici. Meni se to tako tada činilo, izlazili su iz tog kukuruza i stalno su nas zaustavljali tu našu kolonu automobila i tražili su različite legitimacije. Jedan čovjek iz te kolone vozila, znamo da je imao pušku u automobilu i oni su htjeli da urade pretres. Međutim, ja nisam htjela da napustim grad bez svog papagaja i oni kada su vidjeli u našem automobilu 3 dece, mog oca invalida i tog papagaja, samo su rekli da se sklonimo odatle i da vozimo dalje, da otprilike smo dobili 3 minuta da nas više ne vide ili će zapucati na nas. Jednostavno, to su bili takvi ljudi koji su bili jako nervozni i koji su, nisu želeli verovatno te civile tu i bili su ljuti jer su shvatili da smo različitih nacionalnosti u toj koloni, jer to je bilo zaista mnogo ljudi i mnogo dece je bilo. U svakom automobilu se nalazilo barem po jedno dete. Moja majka je imala sestru u selu Karavukovo koja je živjela u staroj trošnoj porodičnoj kući sa suprugom i 2 sina i mi smo došli početkom 9. meseca kod njih. Verovali smo da napuštamo grad na nekoliko dana, možda 2-3 tjedna i da ćemo se vratiti. Poneli smo sa sobom samo osnovne stvari, koliko je uspelo da stane u gepek i došli smo kod njih. Međutim, moja tetka nam nije baš pružila neko gostoprinstvo i 28.9.1991. godine došlo je do rasprave između mojih roditelja i moje tetke i tetka i moji roditelji su napustili porodičnu kuću moje majke u potrazi za stanom u obližnjim Odžacima. Odžaci tada su bili puni rezervista, izbeglica i bilo je jako teško naći ikakav stan, ikakvu sobu gde bi smo se mi mogli smestiti. Nakon celodnevne potrage, već u večernjim satima, uspjeli smo da nađemo neke 2 prostorije u koje smo se smestili pune vlage, bez kupatila i pune pacova. Ja se sećam da sam tada prvi put u svom životu vidjela mog oca kako plače. Sedio je u invalidskim kolicima i ronio je jako velike suze i jako je plakao i tresao se. Zato što se sada to tek shvatam. To kao dete nisam shvatila.
Prvi put u svom životu se osjećao bespomoćno. On jako je bio invalid u kolicima. On je bio dosta sposoban čovjek, imao je dosta poznanstava, uspio je da skrbi za svoju porodicu sve što je nama trebalo. Imao je svoju mirovinu, imao je privatnu svoju firmu i zaista je bio dosta sposoban čovjek i tog momenta ja mislim da se on prvi put osjetio bespomoćno i kako on ne može da nam obezbedi neke normalne uslove za život. Mi smo se smestili u te dve prostorije koje su bile zaista užasne. Ja sam bila tada 8 godina. Mene su svaki dan vodili kod doktora. Po 3 injekcije dnevno sam primala jer sam stalno bila jako bolesna. Jake prehlade sa upalama pluća, sa različitim nekim propratnim. To je stvarno bilo na mene jako loše kao dete, uticalo sve ta zajedno situacija. Gledala sam roditelje kako su, oni su stalno slušali taj radio Vukovar, pošto je vazdušnom linijom, Odžaci su veoma blizu Vukovaru, uspeli su da čuju i sećam se da je svaki dan on čuo na radiju ko je od njegovih prijatelja ubijen ili od porodice koga više nema. I to ga je jako pogađalo. Došao je 11. mjesec hladno, ušteđevina koju smo poneli iz Vukovara se topila jer smo taj stan plaćali devizama. Život je skup, bez ikakvih primanja i moja majka i moja najstarija sestra se odluče da se vrate u Vukovar, u našu porodičnu kuću, da uzmu neke naše osnovne stvari iz kuće. Jer su čule da kad su ta primirja, da su ljudi dolazili do svojih kuća i uzimali svoje stvari iz svojih kuća i bezbedno se vraćali ponovo. Njih dve su tada došle i bile su ovde u kući. Tad je u našoj kući bila neka jedinica JNA vojnika iz Crne Gore. Ljudi su bili u redu. One kad su došle u kuću dale su svoja dokumenta, rekle su da je to naša kuća, prespavale ovde, uzele stvari i vratile se bezbedno u Odžake. Nakon nekih 10 dana, moj otac, obzirom da ga je sve to jako pogađalo, a za Vukovar je bio jako vezan, iako mu se cela porodica krajem 80-ih vratila za Split, on je ostao da živi u Vukovaru jer je ovde zaista proveo svoje detinjstvo i ovde se osjećao najlepše. Odluči on da dođe u Vukovar da vidi u kakvom je stanju kuća, jer smo čuli već tada bili od nekih ljudi koji su dolazili isto ovde u obilaske da nam je pala granata na ćošak kuće i onda su hteli oni tu da izvrše neku malu popravku da ne bi pao celi krov. Moj otac nije bio svestan da ga čeka ikakva opasnost u gradu, niti da mu se išta zlo može dogoditi. Obzirom da nije učestvovao u ratu, bio je žustro protiv rata. I svima se žustro suprotstavljao na bilo koju stranu da su se odredili, jer je verovao da se mirom sve može rešiti i da ne treba to da se dogodi što se na kraju dogodilo. Kada je shvatio da ne može da ode u Split 1991. da se skloni sa svojom porodicom, on je otišao u Srbiju. I sklonio se u Srbiju jer se osjećao da jednostavno to je sve jedno. Bitno je samo da se sklonimo i da smo svi dobro i zdravo. Isto se tako i vratio u svoj grad zato što je verovao da ovde ne može ništa loše da mu se desi, zato što on ovde nikome ništa nažao nije učinio. I vratio se čiste duše u svoj grad i radovao se da ponovo vidi svoju kuću. 8.11.1991. kada smo krenuli iz Odžaka kući, morali smo stati na velepromet radi dozvola sa kojima možemo doći do naše kuće. Na veleprometu tada se nalazila JNA. Stali smo tamo na tu portirnicu blizu kapije, međutim, kada smo dali naša dokumenta, rekli su nam da odemo unutra u to dvorište i da parkiramo auto. Mama je naravno njih poslušala, parkirali smo tamo i onda su mama i sestra izašle unutra tamo u tu jednu prostoriju i zadržale su se neko vreme u toj prostoriji dok sam ja sa ocem sedela u autu i čekala da mama i sestra izađu i da nastavimo put ka našoj kući. Sećam se tog dana, tata i ja smo sedeli u autu, bilo je sunce. Ja sam nekako jedva čekala, gdje su sada mama i sestra, zašto sad ne izlaze, jer hoću kući da idem. Sjećam se da je na radiju zasvirala pesma
oka tvoja dva suzama ne daju da teku, noć je prokleta medena, odlazem ti ja zauvek. I nekako je on to i samo je okrenio na drugu radio stanicu, kao da ga je trgla ta pesma, nešto. Očito da je neku poruku imala. Nakon nekog vremena izašle su mama i sestra iz te prostorije, ali sa sestrama je izašao još neki čovjek i ubrzo nakon njih došao je Jovan Radan. Isti čovjek, isti prijatelj moga oca, koga se ja sećam iz detinjstva, dolazio nam je često u kuću, moj otac se s njim družio, on je za mene bio čika Jovica. Došao je, ali to više nije bio taj isti čovjek, obzirom da je bio u uniformi i da više se na licu tog čovjeka nije vidjelo prijateljstvo. Kao što je bilo prije rata, sad je to nekako, ja znam tog čovjeka, ali to više nije on. Izašao je odande i rekao da mora mog oca da vozi u Negoslavce na ispitivanje. Seo je u naš, ja sam morala da izađem iz auta, izvadili smo naše stvari, seo je u naš auto i izašao iz Veleprometa, vozeći mog oca. Skrenuli su desno zaista ka Negoslavcima, a moj otac nas je cijelo vrijeme pratio pogledom. Moj otac, kada je izašao njegov prijatelj Jovan Radan, nije predosjećao ništa. Obzirom da se moja majka tome jako suprotstavila, zašto vi sad njega vodite u Negoslavce? Šta će on u Negoslavcima? On je nepokretan. On nije mogao sam izaći iz auta, ništa nije mogao sam. Njega majka iznosila iz auta i tad smo poneli ona njegova prenosiva kolica. Nemojte ga voditi. I otac je rekao majci, ne brini se, sve u redu, vratit ću se. Tako da on ništa nije predosjećao. Bože, pa to je čovjek koga on poznaje, njegov prijatelj kome je moj otac puno puta i pomogao. I on je rekao majci, ne brini. Šta, idem, kad već kažu idem u Negoslavce da mi ispitaju, vratit će me i idemo kući. Međutim, nije bilo tako, oni su nas uveli u taj neki podrum, u Veleprometu, pala je noć, u tom podrumu je bilo jako mnogo ljudi. Svi smo bili na podovima, smo ležali na nekim madracima i u jednom momentu se pojavio Jovan Radan na vratima tog podruma i popisivao je ljude koji se nalaze tu u podrumu. I kada je prišao nama da nas popiše, moja majka je pitala, di je Milan? Di ste ga odveli? Kad ćeš ga dovesti? On ćuti. Moje majci da ćuti, da neko drugi ne čuje da ga ona pita. Za mog oca. I onda smo ostali u tom podrumu nekoliko dana, stalno su nas vodili na neka ispitivanja i majku, naročito mamu, najviše jednu noć smo se probudile, sestra i ja, i mame nema. Jako smo se uplašili i vojnika koji je tamo držao stražu u podrumu smo pitali gdje je naša mama. On kao pa odveli su je na ispitivanje. I sećam se, tada sam osjetila prvi put strah. Jer su mi prvo odveli tatu, pa ga ne vraćaju, sad nema ni mame. I onda brzo nakon toga su došli i nas su preveli. Sećam se da smo pretrčavali od tog podruma do tih prostorija gdje su vršili ispitivanja, jer je neka jaka pucnjava bila tu noć. I onda smo otišli tamo i sestra i ja i onda sam se umirila kad sam vidjela da je mama tu. Brzo su nas izvadili iz tog podruma u neku prostoriju da budemo osamljeni jer se tamo nalazio neki oficir, visoki oficir očito JNA, obzirom da mu je uniforma uvek bila jako uredna, imao je puno činova, uvek je bio uredno obrijan, ošišan, čak je jedan dan se pojavio i sa plaštom. Zašto se me ostavila strah prvi put u tom podrumu? Vidjela sam mnogo ljudi tamo koji su jako zabrinuti, koji su jako tužni, koji skoro neprestano plaču, mnogo starih ljudi, mnogo dece, mnogo žena. I shvatila sam da smo mi u stvari bili u zarobljeništvu tada. Da su nas stavili u zarobljeništvo i da ja nisam došla kući. Ja sam došla u totalno nešto što nisam očekivala, gde ću doći. Svo ono uzbuđenje od tog jutra je nestalo kada smo ušli u taj podrum i kada sam shvatila da se nešto ružno dešava. Nas su stalno vodili na ispitivanja preko puta u tu neku prostoriju dok nas nisu prebacili u tu prostoriju iza na kraju tog Veleprometa, zato što
shvatili smo to kasnije, da su gradom kružile priče da je moj otac na neki način pomagao tu neku hrvatsku vojsku, neke te hrvatske jedinice, obzirom da smo financijski dobro stajao, da je bio cenjen u svom gradu, da je bio dosta uspešan, da je bio voljen. Nekako čini mi se da su ljudi u to vreme malo preuveličali sve zajedno to i to su mu stavili kao neku otežavajuću okolnost i kao nekoga ko se odredio na jednu stranu i ko je pomagao tu jednu stranu, a oni su mislili da je on pomagao tu neku hrvatsku stranu, da je učestvovao u formiranju tih nekih jedinica, a sve se to desilo. Čini mi se sada iz ove perspektive da zato što su njegova braća od strica se prvi pridružili tim paravojnim postrojbama i prvi su uzeli oružje u ruke. I onda su nekako, čini mi se, i zbog toga neke stvari pripisivali mom ocu koje nikakve veze s njim nisu imale. Što se tiče 8.11.1991. godine i tih dana koji su nakon toga usledili, obzirom da smo mama, sestra i ja tamo bili još nekih 10-ak dana, skoro do samog pada grada, ja sam se nadala svo vreme da će moj otac doći, da će oni njega sada dovesti tamo. U jednom momentu se čak i auto naš pojavio tamo, neki majstori su nešto radili, mama je prišla tamo, međutim ništa nije smela da pita. Ja sam mislila da će on da dođe sada, dovešće ga i ne, samo su jednog dana, došao je neki mladi vojnik, vratio nam je naša dokumenta i stavili su nas u neki autobus i poslali nazad za Srbiju. Nismo smeli ni da pitamo ništa za oca, niti šta se s njim dogodilo, jer u tom momentu jako se majka plašila i za svoj sopstveni život i za život nas dve. Dok smo tamo boravili, videli smo i ostale zarobljenike koje su izvodili na prinudni rad, koje su držale u hangarima i u tom momentu sam videla i strica mog oca, koji je živeo na drugom ćošku od nas. Sjećam se isto da mi je taj čovjek jako tužno izgledao u tom momentu, spuštene glave. Tad su mu već ubili jednog sina, drugi je već bio u zarobljeništvu, nakon toga brzo mu je ubijen i drugi sin. Moja majka je prišla stricu Marku da ga pita nešto i on je isto samo spustio glavu i rekao je da se makne, jer se on bojao u tom momentu s bilo kim da komunicira, jer sve je tad moglo biti otežavajuća okolnost i mogli su da vas ubiju za bilo što. Tamo je postojao taj neki oficir, Brka smo ga mi zvali, nismo znali niti je želeo da nam se predstavi. Međutim, on nas je izvadio iz tog podruma i stavio u tu neku prostoriju na kraju tog veleprometa gdje smo bile same, gdje se majka jako bojala, jer u svakom momentu je mogao da upadne neko i da nas ubije i da uradi bilo šta, da to niko ne vidi, niti da ima svedoka. I on je cijelo vrijeme govorio majci kako se mom ocu ništa neće dogoditi i kao davao je neke reči utehe. Onda ni tog Brke odjedanput nije bilo. Došao je taj vodnik, stavio nas u autobus i poslao za Srbiju. Nakon toga smo saznali da su već u Odžacima, obzirom da je jedna moja sestra ostala u Odžacima, samo jedna je pošla s nama, već je prošao glas da smo svi pobijeni. Početkom 1992. godine, u rano proleće, majka odluči da se iz Odžaka vrati u Vukovar. Da sačuva kuću. Obzirom da je na kuću palo nekoliko granata i da je naša kuća, obzirom da se nalazi na ćošku, bila uzeta za Crveni krst. Ovdje su ljudi dolazili po pomoć. Iz kuće su nam sve bili ukrali, čak su već počeli bili da vade i stolariju, odnijeli su crep neki sa kuće i majka odluči da neće to da pusti, nego da dođe ovdje da se bori za tu kuću i da barem kuću sačuva. Mama se je vratila u Vukovar ovdje sama, spavala je sa pištoljem pod jastukom, zato što tada, kao supruga jednog Hrvata, bilo je užasno teško. Komšija naš prvi od preko puta je pokušao je da siluje moju majku, uspjela se odbraniti zahvaljujući tom pištolju koje je imala ispod jastuka. Razni ljudi koji su nam bili prijatelji prije rata, sad su od nas okretali glavu. Mnogi ljudi koji su čak i ostali neke novce dužni mom ocu također.
ne poznamo se više, tako da je bilo jako teško. Čak su moju majku, pošto je crep sa kuće, nije ga bilo i ona je pokušala to da skrpi kako god je znala i umela, usfalilo je nešto crepa i oni su joj rekli da ide u tu jednu kuću, jeste na toj kući ostalo malo crepa, da uzme taj crep. Jer to je od nekih Hrvata kuća koja je isto oštećena, njih sad nema, pa ide uzmi tamo tih par crepova za svoju kuću. A poslali su je tamo zato što je ta kuća bila u neposrednoj blizini komande te neke paravojne postrojbe i jedan čovjek ju je držao na nišanu i mogao je da je ubije bez ikakvih odgovornosti zato što je bilo takvo pravilo, ako je u tolikoj blizini mogu da vas ubiju i da ne moraju uopšte da odgovaraju za to. Mama se vratila, ja sam ostala u Odžacima sa sestrama u onim užasnim uslovima i dalje sam večito bila bolesna. Više nisam išla u školu nego što sam išla zato što sam me stalno vodili kod doktora. Stalno sam bila od te tuge bolesna. I sećam se, to i dan danas moje sestre prepričavaju, jedanput sam sedela zamišljena i oni su me pitali šta si se zamisla i rekla sam kako bi voljela da sam golub, da mogu da doletim do majke u tom momentu, jer jako mi je falila mama, a onda kad dođem kod mame, onda su mi falile uvek sestre. Jer naša porodica od 1991. bila rasturena, jer sestre više nisu željela ovde da se vrate, jer Vukovar više nije bio isti. Ovde su bili neki divlji ljudi. Ovo je bilo kao divlji zapad ovde. Nakon 1991. godine kad se majka odlučila vratiti i sačuvati ovu kuću i sačuvati barem nešto. 1993. godine ja više nisam mogla da izdržim i vratila sam se ja ovde sa majkom da živim. Sestre su ostale u Odžacima. Svaki vikend sam skoro odlazila kod sestri. Ovde sam bila od ponedeljka do petka. Onda kod sestri odem vikendom jer mi je večito neko falio. Sjećam se da sam u to vreme još po gradu, kad vidim nekog invalida, zatrčim se da vidim da nije moj otac. Međutim, nije to bio moj otac i to su sve neki momenti gde sam ja morala da odrastem i da shvatim činjenicu da ja mogu oca više na taj način neću videti. Ja sam se vratila u Vukovar 1993. godine, pošla ovde u školu. I škola je bila nova jer je moja bila razrušena u kojoj sam završila prvi razred. Sve je bilo drugačije, sve je bilo različito. Sjećam se tada da nikoga skoro od te dece nisam poznavala. Imala sam samo par drugova ovde iz ulice, drugog nikog nisam znala i malo koje dete je htjelo da se druži sa mnom. Imala sam najbolju prijateljicu Mirjanu. To je jedina devojčica koja je zaista htjela da se druži sa mnom. Iako sam bila nekako etiketirana kao dete ustaša u toj školi i uvek sam se nekako osjećala manje vredno. Sjećam se da sam jednog momenta u tim prvim godinama nakon rata poželjela, Bože, zašto se ja zovem Iva? Zašto ja nosim to hrvatsko ime? Jer su mene tada uverili da je to hrvatsko ime. Zašto se ne zove Mirjana? Željela sam da se zove Mirjana kao ta moja najbolja drugarica koju sam ja jako voljela i s kojom sam se lepo družila. I Mirjana je otišla u Grčku na 9 meseci. Obzirom da je Grčka otvorila vrata deci s ovog područja i sva deca koja su htjela mogla su da odu u Grčku na 9 meseci, koja su bez jednog roditelja ostala za vreme rata. Mogli smo da odemo tamo i da provedemo u tim njihovim porodicama 9 meseci, da se tamo školujemo i da jednostavno odemo iz ovog haosa u kojem smo živeli. Svakako meni se ta Grčka činila jako lepo i jako primamljivo u to vreme i ja sam se prijavila. Željela sam da odem u Grčku. Mama me je bila spakovala, sa sestrama sam se bila pozdravila, pasoš je bio izvađen, sve je bilo gotovo, jako sam bila uzbuđena i veče pred putovanje u Grčku meni je javljeno da ja ne mogu da idem u Grčku zato što je moj otac bio Hrvat. To je isto mi priredila prva komšinica, do rata dobra prijateljica mojih roditelja, čiji je suprug došao i pokušao da siluje moju majku. Odmah nakon rata, ona je to učinila. Kada je čula da ja se spremam za Grčku, iako je bilo veče, besno je sela u svoje auto i odletila kod direktora moje osnovne škole i napravila veliki skandal kako dete ustaša može da ide u Grčku. Sećam se, otišla sam sljedećeg dana u školu i sećam se autobusa koji je otišao
za Beograd na aerodrom i posle su deca odletela u Grčku bez mene. Tad mi je baš bilo jako teško. Sećam se da sam se onako osjećala jako loše i jako poraženo zbog toga svega. Takođe, šikaniranja su bila različita, kako od komšija, tako od nekih nastavnika u školi do tog samog direktora koji mi je, nekako, svi su se, čini mi se, trudili da mi to detinjstvo učine što lošijim i što gorim. Do toga da im je smetala čak i moja mačka. Razumete me? Hteli su da mi, imala sam, pošto sam nekako, i dan danas volim životinje, ali utehu sam nekako u tom vremenu nalazila u tim životinjicama. S njima sam se igrala, one su mi pružile ljubav, ja sam njima pružila ljubav i pažnju i onda ta ista komšinica, smetala joj moja mačka i onda je tu nekog pijanca bila nagovarala da mi ubije mačku. Mislim, hvala Bogu, to je neko drugi čuo od komšija, nisu dali da mi to urade. Pa su nam bacili bombu pod prozor moje sobe, koja je inače bila moja soba u kojoj sam ja tu noć trebala da spavam. Tako da ja to nekako nisam shvatala zašto nam to radi, šta smo mi skrivili. Taj isti Jovan Radan koji je živeo par kuća od nas u to vreme, sećam se, isto je bio novembar mesec. Krenula sam u školu i bilo je užasno hladan i kišovit dan. Krenula sam u školu i nešto, već sam se dosta osjećala loše tog dana i samo se sećam u jednom momentu, on je imao dvoje doge, dva ogromna psa, krvoločna, koja su dotrčala do mene, iako su režala na mene i on je stajao na kapiji svoje kuće i gledao tu scenu kako njegovi psi reže na mene i kako laju i s grohotom se smejao tome. Ja sam ga samo pogledala i zamolila sam ga, čekaj Jovica, molim vas, zovite ih, oni će mene ujesti. On se je mnogo smejao i onda meni se to činilo kao čitava večnost. Nakon nekog vremena ih je dozvao, psi su dotrčali do njega, ali ja sam onda osjetila u tom momentu da sam se upiškila od straha. Dotrčala sam nazad kući, presvukla sam se, drugim putem sam otišla u školu i više nikad tim putem nisam htjela da idem sama u školu. Jedino kako sam išla sa drugaricama i drugovima. To više nije Vukovar. Kada sam se ja vratila u njega, da živim sa mamom svojom, u svojoj kući, više nije bio isti grad. U toj školi u kojoj sam ja išla to nije bio više moj razred, nisu bili isti moji drugari i drugarice, nije bio grad isti, grad je bio razrušen, nije postojala ćevabdženica u koju me je otac često vodio na ćevape, nije postojala trgovina u kojoj su mi kupovali uvek odeću i patike, ljudi su bili drugačiji, drugačije se muzika slušala u gradu, puno ljudi sa nekim uniformama, puno pucnjave je bilo za svaki praznik. To se sećam da su uvek strašno mnogo pucali, to su se rafali ovde ispaljivali. I sve je bilo nekako drugačije od same atmosfere do mog samog osjećaja. I moja kuća je bila drugačija. Ja više nisam imala sobu gde sam je imala do rata jer su bacili bombu, misleći da ja tamo spavam. Oca nije bilo tu, nismo imali auto, majka je počela da odlazi na pijacu, da prodaje, da šverca robu iz Mađarske da bi mogli da preživimo. Nije bilo više rođendana koje sam slavila, gde je uvek bilo mnogo ljudi, mnogo familija. Odjedanput nikog više tu nije bilo. O mom ocu nakon rata su stizale različite informacije. Naš komšija je dolazio sa informacijama kako ga je vidio prvo u jednoj masovnoj grobnici, pa ga je vidio u drugoj masovnoj grobnici, pa... Tako da su različite priče dolazile do nas, uglavnom strašne. A ja sam se cijelo vreme nadala da je moj otac živ. Ja njima nikome nisam verovala, jer sam ih shvatila da lažu, jer su svaki put dolazili sa drugačijom pričom. A ja sam cijelo vreme osjećala da je moj otac živ i da će se on negde pojaviti i da je on negde gde on meni ne može da se javi i gde ne može da mi da znak da je živ, ali da je tu. Ja sam shvatila da moj otac nije više živ i da se nikad više neće pojaviti i da sam sigurna da bi on našao bilo kakav način da mi pošalje znak da je živ, onda kada sam ja postala majka. Tog momenta sam ja shvatila da sam ja u stvari živela u bajci, da sam samu sebe u stvari možda zavaravala, da bi mi možda bilo i lakše.
Jer ta nada da je on negde živ, da je on negde sklonjen, pošto on imao mnogo prijatelja, imao je tu svoju neku prvu ljubav ovdje iz Vukovara koja je otišla i zamonašila se i u nekom je manastiru negde. Onda sam ja nekako mislila možda ga je ona negde sklonila, razumete me? I uvek sam ja nadala se da je on negde. Međutim, kada sam ja postala majka, shvatila sam da ona nije i da je on verovatno ubijen veoma brzo nakon što su ga odvojili od nas. I ono što mene užasno i dan danas i proganja i muči i stvara mi onako veliki nemir, jeste činjenica šta se dešavalo. Šta se je dešavalo onog momenta kad je Jovan Radan seo u auto i počeo da ga vozi u Negoslavce? Kako je tekao razgovor između mog oca i, ja moram reći, njegovog krvnika? Jer ako možda Jovan Radan nije taj koji ga je ubio, jeste sigurno saučesnik u svemu tome. Da li je moj otac možda samo pred nama glumio to da se ne boji, da bi nas umirio, da bi majku umirio prvenstveno, kada joj je rekao ne brini? Da li je on možda njega molio nešto usput? Kako je tekao razgovor između Jovana Radana i mog oca dok ga Jovan Radan nije predao u Negoslavce, verovatno krvnicima? Da li je taj Crevar, za koga sam isto kasnije čula, da kada je čuo da je moj otac na veleprometu, nalazio se tada u komandi na Petrovoj gori, skočio sa tog stola i sav besno otrčao kada je čuo da je moj otac tamo. Šta je bilo u glavi tim ljudima i kako su se ponašale prema njemu zašto su mu to uradili? Jer moj otac kada je ugledao Marka Crevara na veleprometu, mi smo tada još uvek svi bili zajedno u autu, Marko Crevar je sa nekim ljubenkom došao tamo, moj otac ga je video u dvorištu veleprometa, rekao mojoj mami, evo vidiš, to je mali Marko Crevar. Ja nikada neću odustati da tragam za svojim ocem. Zato što sam sigurna da je bila obrnuta situacija, da bi on spojio i nebo i zemlju da me nađe. Veza sa mojim ocem mi je bila jako važna i jako sam bila vezana za njega, jako sam ga volela, jako smo mnogo vremena provodili zajedno, jako mi je bio posvećen. On je, ja dan danas kažem da je on moj anđeo čuvar i sigurna sam u to da me čuva i da pazi na mene iako nije kraj mene. Ja se tragam za tim iako se užasno bojim toga za čime ja tragam. Jer nekako, otkako sam krenila u svu ovu potragu i u sve ovo, nekako sve više i više shvatam da, nažalost, verovatno ste se jako išivljavali nad mojim ocem. Verovatno su ga ubili na jako mučki način. Ljudi koje je smatrao prijateljima i svojim poznanicima. I to je ono što me jako muči, zato što ne mogu da nađem razlog zašto je to njemu neko uradio. To je njemu uradio njegov prijatelj Jovan Radan, to je njemu uradio mali Marko Crevar, čovjek koga je on smatrao detetom iz komšiluka. I to je u stvari ono što mene muči, zašto bi neko to učinio mome ocu i što on je njima skrivio. Kako u tom momentu niko od njih nije pronašao nešto ljudsko u sebi da kaže stanite, ovo je moj komšija, moj prijatelj. Jer znam i te priče gde su ljudi spašavali ljude, gde su stajali pred krvnike i rekli nemoj. Nije čovek nikome ništa skrivio. Ima porodicu, moj otac je bio invalid u kolicima od svoje 16. godine. On je bio poput bespomoćnog deteta. On nije mogao ništa. I nikome nije nažao učinio i to je ono što mene jako boli i što me stalno vraća na to, jer da je on bio branitelj, da je moj otac učestvovao u ratu na bilo čijoj strani, verujte mi da mene to ne bi toliko bolelo i toliko mi davalo snagu da idem dalje. Baš upravo zato što je bio protiv rata, zato što je otišao u Srbiju, nije hteo da napusti svoju ženu i njeno dvoje dece koje je prihvatio kao svoje. Došao je u svoj grad, među svoje ljude i nastradao je baš od njih.
verovatno na jako mučki način. To je ono što meni ne da mira i što me tera napred, zato što je moj otac zaista bio jedan čovek koji je sad očito opravdano i postao anđeo. Ja od potrage za mojim ocem nikad neću odustati. Ja se ne nadam, ja verujem u to da ću ja naći njegove posmrtne ostatke, da ću ja njega pokopati, da ću ja imati gde sa svojom decom otići, upaliti sveće i odneti cveće. Čini mi se da je ovo jako važno, da se ljudi shvate da postoje i mnogi civilne žrtve rata, da postoje mnogi ljudi poput mog oca koji nisu bili svesni šta se dešavalo tih 90-ih godina i koji su nekako imali veru u ljude i koji su nastradali baš upravo radi te svoje lakovernosti i radi toga što su mislili da nema njima ko šta da uradi i da im naškodi. Tako da čini mi se da je jako važno da nekako smo svesni da različitih žrtava ima, da smo svi u stvari više ili manje žrtve toga i da čini mi se da bi trebalo sve više i više da se osvrćemo na to, da ne treba to više da tu mržnju i da te razlike između sebe potenciramo, nego da stvarno shvatimo da smo svi samo jako nadrljali. Niko ovde nije dobio. Ovaj zakon nama porodicama nestalih je jako važan, zato što nikada do sada nismo bili doživljavani kao žrtve. Čini mi se da nekako uvek su samo branitelji bili ti koji su se shvatali kao žrtve, a mi civilne žrtve nikada. Jako je važno ne samo za nas, nego je važno i za našu decu, koju čini mi se da dosta nas sve više i više uči da ne trebaju da mrze nikoga, da ljude trebaju gledati kao ljude, da svoje komšije, svoje prijatelje trebaju samo gledati kroz njihove duše i kroz njihovo ponašanje, a ne kroz nacionalnosti. A ono naročito što mi smeta, što učimo našu decu da oni drugi su nešto loši i da ne valjaju, a to svakako ne treba da ih učimo.